Nedelja. Svih 10 prstiju ukrštamo i stiskamo skroz do dole. U pokušaju da savlada neke nove, praktične veštine, srednjoškolka Mila se ovog puta oprobala u frizerskom zanatu. Kako su prošle njene mušterije i da li je profesorica bila zadovoljna? Saznajte u novom izdanju emisije Ja biram. Nedelja, 9:25. RTV 1.